Cavo lixo. Ah, Hugo. Qual cavo lixo ti? Sve pa te uzme. Ma hvala ti. Grožja, pa te stekni grožja. Neću grožja. Pa da pa te mi zavis. Ne mogu. Kiša, kogo znam. Kiša pada. Koga voliš ti, Hugo? Svoje. Koga Hugo voli? Koga voli Hugo voli? Svoje. Koga još voliš? Češ ići van? Je li Hugo? Koga voliš? Svoje pile malo. Koji sa šeta? Ni kike? Aha. Je. Malo poslije. Još je sunce, da. Kiša pada, vidiš. Da. A? A gdje je Mara? Je li išla na groblje? A? Nije. Sad je dan. Koga voliš, Hugo? Koga još voliš? Papa. Ali voliš? A Tinu? A svoju lipoticu Tinu? Ko će ići na groblje?
Šta je Ugo? Sad ćemo spavati. Sad ćemo spavati sad. Ma bježi glupane. Glupane jedan. A što? Na groblje. Ili kiša pada? Je. Ozbiljno. I ladno je. Hoće Mara naložiti. Hoće naložiti vat. Spavat će. Dobro. Dobro. Ajde. Ajde, Bog. Bog.